Pozdrav patrioti i domaćini, bliže nam se najveći srpski praznik, Sveti Nikola. Primetili ste da nisam rekao najveći hrišćanski praznik, zato što je najveći hrišćanski praznik Vaskrs, a najveći naš srpski praznik je Sveti Nikola, pa zašto? Zato što pola Srbije slavi, a pola Srbije ide na slavu, je li tako? U to ime, da mi ne zazivamo naše gospoda džabe, sve smo spremili, sve smo uglobili i povezali, i zato imamo jedan pravi čudesan recept danas, koji će nahraniti svu rodbinu i sve goste na našoj slavi uz minimalne troškove, a maksimalnu bogougodnost. Pet leba i dve ribe. Hleb i riba. Ništa više čoveku ne treba. Dobro, treba malo crvenog mesa onako da se to zacrveni, jeli? Jer to vegetarijanstvo su nam donali sa zapada još za vreme tamnice srpskog naroda Jugoslavije, kad je Tito uzimao one kredite kao povoljno. Amicu mu. A hleb mora, hleb je osnov svake prave pravoslavne ishrane. A riba, jebi ga, Sveti Nikola, sine, posti se, e, pa nema prase, čekaj i Božić za prase. Ako su mogli naši stari, možeš i ti. A onaj što ti kaže da može za Svetog Nikolu da se mrsi, taj se zna šta je. Papista je ekumenista. A takve dovedite ovde u Ignjata Pavlaša broj 3, zna se šta se s njima radi. Pet hlebova kupiš u pekari, razume se, ne znam šta si mislio. Beli je obavezno, white power bread. I sečeš na kriške. Svakom gostu po jedna kriška. E, tako, tako i tako dalje, da ženi da oseče resto. Okrajak ide deci, jer deca treba da rastu, zna se. Lepo je meni moja baba govorila, samo okrajak masti četničke pesme. I vidi me, šta mi fali? Sve što sam uradio, dugujem toj ženi. Dobro, i ocu tada i u jabatu, ali to je isto. Ribu pravu pravoslavnu, samo iz reke koja ne prelazi granicu, dakle Morava i ostale pritoke jedino dolaze u obzir. Riba može smuđ, ja uvek uzimam smuđ, evo dva smuđe su tu, smuđ, pazi, smuđ, to mi je mnogo smiješno delo i onda ja to uzim tako smuđ, dođi da te osmuđim. Možete kupiti ribu koja je već ispržena, ali to je skupo. Narod nema pare, to samo u Beograd se toliko goste, znaš, pa izmisle kao dodatna usluga, pa to platiš. To je sve taj američki fazon koji su donali ovde oni, beograđani. Rekao me je Dejan Lučić, znaš, a on je čovjek koji zna. Dejan mi inače dao i recept za ovu ribu koju je uzeo lično od Dragoša Kalajića. Hiperboreja, bato. Dakle, ribu spremaš sam, domaćinski. Nema ništa dok domaćin ne oseti pravu ribu u svoje ruke. Skidaš krljušt. Ja sam već skinuo da se ne jebavam s tim. Kao pravi stari dubrovački Srbi. Dakle, skidaš krljušt prvo. Uzmeš je, ako je malo živahna. Plakneš ti udališ, razumeš, male sve. Krljuće, niti sunce. Razumeš ti mene, malo da ovo ono. Ako još više živahna, onda šamarče. Šamarče, šamarče, tri puta, tri po tri, tri po tri, tri po tri, znaš, to je ti je fora. Dalje, izvadiš ovo što je unutra, ti kože, razumeš, to što je unutra, da pršti, razumeš, tako dalje. Kad sapiš tu ribu, uzneš, sečeš, sečeš, sečeš. Glava ide, glava, učili su tu u školi, glava. Ako neće glava, ide samo kako se zove telo, celo, razumeš? Ulačiš ovo sve tu, sečeš, ono, kad sapiš, kad sapiš. Druga, ona sa otima, uzneš i nju, bum, ti tu, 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 tu. Ne može više da izdrži, jer ti ostatiš pravi zov redaka čoveče! Nema tu više, šta da se radi, dosta si iskasapio, uzimaš ti ganj, fino lepo staviš, u ulju da bude, da pliva, jer riba mora da pliva, što bi rekli naši preci, kažu da riba pliva, tako ma, e, dobro, dosta više, inače, post je, pa mora i ulju. ali ulje samo od našeg prijatelja Jorgosa, koordinatora Zlatne zore za Grčku. Grčko ulje. Grčko ulje. Iz Lefkade. Staviš ribu. Tako, tako. Fino. O, zapucketala je. Male je zapucketala. Idemo to odmah na tiganjić.
tako. To se prži, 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 prži. Čekaš fino, pivskaš vince, zaboravili smo so. Sumeš? Eto, eto. A pokažemo. Znači, mora lepo, fino, u ruku, u šakicu. Eto, so, so. Jer vale, kao voli slano. Evo ti slano. Evo ti slano, kaže žena, hoće slano. I to je to. Možda pogledaš neku epizodu neke omiljene serije. I tako dalje. E, od ovoga je Isus nahranio 5000 ljudi. A pošto mi nismo Isus, mi ćemo tu od 15 do 50. Jebi ga, ko sam još gladan, sine, pa kriza je, čoveče, nema se, ej bre, ljudi nemaju leba da jedu. Ali mi ćemo to sve promeniti. Jel tako, strpčadi moja? Tako je. Oho, eto. Dakle, setimo se onog našeg. Blagoutrobije, zdravlje i power, slavlje.